Bog svima, ovo je moj prvi video, nemojte se puno smijat i meni je neugodno. Danas popravljamo Zetora 3511S. Nemam pojma šta mu se desilo. Evo ljudi, ovo je šelna koju ćemo stavljati na klip da možemo nagurat klip i karike u cilindar. Evo ga, stavljaju se glave. Ajde to molim te malo da podigni samo. Podnesi ovaj video. Evo ga. Brtve su nove. Brtve su nove. Vratili smo se nazad. Napokon da taj video dovršimo. Njega smo složili. Iako nismo baš previše snimili. Biće u drugoj epizodi. Znači mijenjali smo mu karike, brtvu, glava, brusili smo glave, ventile, jedan ventil je izgorio. Malo me evo više jebe ovdje voda, curi. Sjebana je ovo još posuda, digli smo ga iz mrtvih, 1,5 godinu dana je stajao. Limarija se mora napraviti, vidite. Nije baš nešto savršeno. Zapekla mi je bila kočnica pa sam malo ulje nasipao. Vidite, stara krama. Uglavnom da smo mi njega složili. Sad će on služiti svrsi. Ima da roka. Dušice moje. Toliko od mene dok ga ne završimo skroz. Tako da, vidite ovdje voda curi, to sam ga roknuo s utovarivačem. Kad sam tu na ovome šarafu nešto zajebo, nemam pojma šta se dešava. Danas je Uskrs pa nećemo se s tim zajebavati. Dosta vode baš curi. Tako da, znači sve je novo. Mali je kao veliki. Cilindre nismo dirali. Cilindri nam nisu potrebni bili, znači cilindri, to jest dubline on ima i leteći ležajevi su isto bili super, odlični, kao novi, tako da to nismo htjeli ništa oko toga barkat. Ventile smo poštelali, ali ih moramo još malo poštelat. Evo da vidite kako mali pali. Sad ćemo ga ići upaliti, vidite da nemam ni kleme. Moram ga izbaciti iz brzine, ali neće, nikuda neće, evo. Moramo ovo nekak sjebat, sad ne znam kako ćemo. Nekak ćemo sjebat. Evo, tako ćemo. Malo ću sad zavarničiti. Nema daška dima. Pumpa je sređena, zvijezda su sređene. Evo, tako je isto. Sad koliko je to dobro ništa. Nismo ga pravi, nismo ništa. Znači radi ko sad. Evo vidite. Evo sad još više voda curi kad radi. Ali nećemo stavljati puno da radi. Znači, ovi šarafi na glavama se stoji na 16 kila. Ovi dole u karteru, oni su išli od 6 do 8 kila. Tako ide po katalogu. Znači, koji drže leteće ležajeve. Stojeći nismo ni dirali, kad se leteći bili ok. Da nismo htjeli dirati. Još videa koje kakvi, kako mi farmeri u Hrvatskoj preživljavamo. Borimo se, mučimo i delamo sve što treba ispanjati. Ova kočica ne dala nikako. Došlo mi je sve tu. Znači, lajkajte.
Pretplatite se, sad snimajte, ne znam i sam reći to, nema veze. Koga jebe. Malo da pomognem drugima, ja sam zvao druga, znači sam sam to radio. Malo mi je pomogla žena i to je to.